Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Venčanje od A do Da. Znate da vas u narednih pola sata očekuje priča o ljubavi, ali ovoga puta razgovaramo sa jednim poznatim parom koji nas je svojom iskrenošću i međusobnom privrženošću potpuno razoružao. Jedno o drugom i njihovim najdragocenijim trenucima, kao i glamuroznoj svadbi koju su mediji čak proglasili svadbom veka, danas pričaju Simon i Tamara Dekarić. U nastavku emisije Simon nam otkriva kako je njegova izabranica i pre nego što je trebalo pronašla verenički prsten, a Tamara se prisjeća do sada nepoznatih detalja sa njihovog venčanja. Saznajemo i kako izgleda venčanica napravljena po uzoru na novogodišnju jelku i na koje sve načine možete zaprositi vašu dragu u novogodišnjoj noći. Da se iz poznanstva na društvenim mrežama može izroditi prava ljubav, dokaz su supružnici Dekarić. Lepa manekenka i producent za kratko vreme prošli su put od prijatelja do emotivnih partnera. Simona sam upoznala pre mnogo godina i mi smo na početku bili prijatelji. On je u stvari video moju sliku kod nekoga na Facebooku, onda je on se raspitivao, tražio ko sam ja, pa mi je slao poruke. Tako nabacivo se. Pa smo se onda sreli u Londonu, pa onda smo nastavili druženje. I onda je jednog dana, se par godina, odlučio da dođe ovde na nedelju dana i evo ostao 3 godine, oženjen sa bebom. Ja sam čak totalno bila mi smo prijatelji, nisam zaista namjeravala sada da sad mi budemo u vezi, da nešto, ali on je bio jako uporan i jako veliki džentlmen i toliko mi se udvarao na jedan divan način da sam ja pala na to, apsolutno, totalno, u svakom smislu. Znam da mi je rekao, ja sam rekla, bit ćemo biti divni drugari, ti si tako duhoviti, tako šarmanta, on je rekao, draga, sve ćemo biti, ali drugare imaš previše, prijatelj ti nećemo biti sigurno. Prvo je bilo, ja sam nešto išao na Facebooku i samo onako motao. To je odjedno mi izašla slika njena. I tu sam ja stao i to je za mene bilo to. Samo što nisam znao da se zove Tamara, nisam znao da je naša. Znaš kako ono ide, od prijatelja do prijatelja, Bog zna ko je gde je to izašlo. Negde od nekog. I onda sam se raspitivao, gledao, verovatno neki prijatelj je moj lajkovao to, pa sam ja to video ili negde gledao, ali nisam mogao nikako da dođem ba do nekoga, do imena, do nekog nešto, bilo šta. I onda sam shvatio, rekao, pa 100% nije naša. I onda sam ja to tražio. E sad, da bi se to desilo, što se desilo? Pošto ja verujem u to, onda sam ja lepo to stavio sebi na telefon, njenu sliku, ucrtao to sve, već sam i stavio na moj onaj iPhone kao cover, naš i to sve. Rekao prijatelju mom, da, to je moja devojka, pošto kad smo sad, da ti se samo vrati malo da odem u napred, kad je ona došla u Miami, ona je već svi znaju da smo mi zajedno kao 5 godina, 6. Jer oni znaju da smo mi zajedno, oni znaju da je to ta devojka. A ona kaže, kako? Pa Simone, nemoguće. Zato što sam ja njima tada već pričao da ćemo mi biti zajedno i da je to moja devojka. Kraj stare i početak nove godine svima vama koji planirate da izgovorite to sudbonosno da, donosi mnogo teških odluka. Srećom, odabir prave venčanice nije jedna od njih, jer u predstavničkom salonu venčanica City Brides i najzahtevnije dame mogu odabrati venčanicu svojih snova. Salon venčanica City Brides Beograd vam po prvi put u prestonici predstavlja haljine čuvenih kuća Ronald Joyce, Rosa Clara, Atelier, Diagonal, White One i drugih. Ove venčanice odlikuju elegancija i jednostavnost linija, vrhunski materijali i savremeni kroj. Mi se zalažemo za to da je venčanica najvažnija haljina koju ćete obući u životu i da bi trebalo da nosite haljinu koja će na fotografijama izgledati dobro i posle 20, 30 i 50 godina. To je neki vanvremenski stil, mi ne pratimo toliko trendove,
koliko mislimo da se treba držati te neke neprolazne elegancije. Po tome su naše haljine posebne, napravljene su od drugačijih materijala, što možete i videti. Imamo svega zaista, od rišelje čipke do svile štampanog organdina. U tome su posebne su u kroju, materijalu i ostavljaju jedan utisak stvarno neprolazne elegancije. Sa ciljem da svakoj dami koja se obrati za savjet pomogne da izgleda i da se osjeća kao princeza na svoj najlepši dan, osoblje radnje je ljubazno i nada se spremno da udovolji svim vašim željama. Mi smo ekskluzivni zastupnik marke Rosa Clara, tu i softwarea Rosa Clara i isto tako i Demetriosa, Demetrios Platinuma i kolekcije St. Patrick. Ovo je naš kompromis sa tim provokativnim trendom, ova kolekcija softwarea Rosa Clara. Mi mislimo da su ove haljine iz ove kolekcije soft idealne za vaše letnje venčanje i eventualno sva ona venčanja na plaži. One su izuzetno lagane, zato se zovu soft. Napravljene su isto tako od svile i imaju dosta detalja ovih sitnih bisera i kristala koji daju tu neku lep sjaj, pokretljivost, igraju se na svetlu, to je ono što ih čini posebnim. Iznajmljivanje venčanice i prateće opreme za venčanje u salonu City Brides lako je i jednostavno. Mišljenje da je venčanica najvažnija i da ona svojom svedenošću i elegancijom stavlja devojku u prvi plan. Mi imamo i veliku ponudu aksesoara kojima možete malo upotpuniti taj izgled i možete istaći još više svoju lepotu i svoj stil. Sa moje strane je bilo u svojstvu drugara, sa njegove strane je bilo u svojstvu partnera. Mi smo otišli na jedan rođendan člana njegove porodice i svi su već krenuli da se mi se obraćaju onako kao da sam tu već ovaj kao ne, ali mi smo prijatelji. Međutim, on je znači došao na nedelju dana kao što sam rekla, onda je on produžavao taj svoj ostanak na ne znam, dan, dva, tri, pet, nedelju i stalno je pomerao kartu i stalno je ostajao sve duže i duže, a ja sam onda otišla za London na par dana, mi smo sad i dalje bili prijatelji, međutim, ja sam uhvatila sebe kako se stalno pitam da li će Simon da ode za Miami ili on dalje tamo kod kuće ili ćemo mi da se družimo, pa onda svako jutro mene uopšte nije zanimalo što sam ja u Londonu i zašto sam ja ovdje uopšte došla kada je Simon u Beogradu. I onda sam stalno uhvatila sebe kako gledam da li je Mejna poslao neku poruku za dobro jutro, pa što on radi i tako, onda sam rekla pa joj pa on se meni dopada, ako moram kući dok ne ode. I tako, vratila sam se, on je dalje bio u Beogradu. On je tako još malo ostao, onda je rekao ja moram da završim neke stvari u Miamiju i ja se onda vraćam ovde i ti i ja počinjemo da živimo zajedno jer se mi jako dopadaš. I onda sam ja rekla pa dobro, važno, ali mislila sam neću se on nikada vratiti, šta sad, on je otišao, gotovo je. On je otišao na tri nedelje i svake nedelje u nedelju mi je stizao ogroman buket cveća na kućnu adresu sa onako posebnom porukom za mene. Čak je slao buket i moje sestri. I posle tri nedelje, ja mislim, otprilike je rekao čekaj me na aerodromu, stižem i krećemo da živimo zajedno. I onda je rekao ja sam došao, ti sad spakuj svoje stvari i ja sam došao iz Amerike zbog tebe da mi krenemo zajednički život i to je zaista tako bilo. I toliko smo se uskladili, lepo uklopili, toliko lepo idilično živimo. Tako se lepo slažemo u svemu, zato što je on jedan pedantan, kulturan, divan čovjek i lako je sa njim živjeti. Evo je dan danas, posle evo, tri godine, četvrta godina, svako jutro dobijem doručak u krevet, moram da kažem. Simon je Tamaru zaprosio baš na Uskrs, i to u francuskoj prestonici, u jednom od njihovih omiljenih restorana. Ali jako se potrudio da iznenadi Tamaru, ona ga je preduhitrila, sasvim slučajno pronašavši skriveni verenički prste. Pa nema to, jednostavno ne mogu ja da sakrijem poklon od nje.
Tako da to sve ne vredi ništa, treba novi prsten da se kupi, treba sve novo, treba sve iz početka da se uradi i još jednom ta vedriba je opet sve iz početka, mora sve još jednom da se to zabeleži. A onda smo mi to iscenirali, ali ja nisam zadovoljan sa svim tim. Tako da napravit ćemo još jedno negde neko iznenađenje lepo gde uspeo sam za rođendan njen, negde u Majamiju da iznenadim. Kako? Pa za njen rođendan, ne znam, avion je, bili smo na terasi kao doručak, pijemo kafu, džuz i to, i samo je avion počeo da leti i gore je pisalo Tamara volim te, srećan rođendan Tamara volim te, Simon i to, i tu je bilo, tu znam da sam je stvarno iznenadio. Kako je do lude novogodišnje noći ostalo još nekoliko dana, a već ste pronašli savršen prsten za vašu dragu, idealan je trenutak da je iznenadite prosidbom u ponoć. Ukoliko ste već isplanirali da za novu godinu putujete, onda to možete iskoristiti na najbolji mogući način. Ako volite skijanje, klizanje i duge šetnje po čistom planinskom vazduhu, onda je za vas savršen odmor i putovanje upravo na nekoj od naših planina. Ako ipak više volite da vidite nove znamenitosti nekog grada i da ga doživite iz ugla novogodišnje noći, onda postavite magično pitanje vašoj devojci u romantičnom Parizu ili Rimu. Ali ako ne volite da putujete baš u ovom periodu, pre svega zbog gužve, ali vremenskih prilika, onda novu godinu i prosidbu napravite u kućnoj atmosferi. To može biti romantična večera samo za vas dvoje, gde je možete zaprositi uz neku laganu pesmu, puno sveće uz jelku i sve one novogodišnje ukrase i detalje koji će ulepšati celokupni moment vaše prosidbe. Također možete napraviti žurku kako i za vas, tako i za vaše prijatelje. Neka buduća mlada bude jedina koja neće znati šta će se te noći dogoditi. Kažu da je za sreću potrebno malo, zato ne morate trošiti čitavo bogatstvo za skupocena putovanja kako bi zaprosili izabranicu vašeg srca, jer i na jednostavan i romantičan način možete reći puno toga. Tamara i Simon venčali su se 1. novembra, prvo u Sabornoj crkvi, a potom i pred matičarem na romantičnoj ceremoniji održanoj u hotelu Metropol. Pred brojnim prijateljima i rođacima supružnici su blistali od sreće, kako zbog toga što su zaplovili bračnim vodama, tako i zbog činjenice da ih je kroz 6 meseci očekivala i uloga roditelja. Mi smo požurili sa venčanjem zato što sam ja zatrudnala. I nisam htjela da se udajem sa velikim stomakom, to nisam želela, a znala sam da posle toga kad se rodi beba da će trebati puno vremena da to prođe, onda smo mi to za tako kratko vreme organizovali da je to strašno. Nisam mogla se odlučiti između stila koji želim, da li će to biti princeza ili će biti ona onako grčka boginja ili ona mermaid. Tako da sam ja morala sve tri, ali apsolutno najlepša moja omiljena venčanica je bila kreatorke Marije Šabić koju sam nosila u crkvi na svojem crkvenom venčanju koja je imala ne znam koliko metara tila koji se vukao pozadi za mene i bila je divna. Venčanica je možda i najlepši deo za ženu. Biranje venčanice sa drugaricom onako od radnje do radnje, isprobavanje. Atmosfera je bila divna, svi su toliko bili toliko radosni. Ja se sjećam, sam ja stalno menjala venčanice, frizuru i šminku, meni je pola venčanja u tome prošlo, umjesto da uživam sa svojim gostima, velika greška. Ali za tako veliko venčanje eto, sam morala. Oni su čak ostali mnogo duže posle mene. Simon je ostao do kraja, ja sam otišla ranije. Ja sam bila umorna, nisam mogla da izdržim. Ali to nije sprečilo, sad mislim da me nisu ni primetili da je mlada otišla. Kako svaka nevesta, tako i svaka dama želi da za svoje značajne prilike ima lepu frizuru. Tajna, naravno, leži u zdravoj kosi. Stoga vas danas upoznajemo sa novitetima iz Kene Exclusive Studija, odakle nam poručuju da je najlepši poklon koji u novoj godini sebi možete da darujete upravo lepa i negovana kosa.
Odabir frizure za novogodišnju žurku jedna je od najvažnijih stvari. Bez obzira da li ćete ostati kod kuće ili idete negde u provod, dobra frizura će vas prolepšati i bit će pravi dodatak vašoj celokupnoj odevnoj kombinaciji. Pogotovo za predstojeće praznike, to je za novu godinu, uvek su to glamurozne frizure, to znači sve nam je dozvoljeno i šljokice, i lokne, i ravna kosa, tako da da to bude opuštena neka varijanta, da ne izgledamo da smo se pozabavili frizurom, da smo proveli ceo dan u salonu. Znači, nešto što će brzo da se uradi, nešto što će mušterija brzo da završi u salonu. Ove zime kovrđe su potpuni hit, a samim tim biće popularne i za doček nove godine. Nose se i na dugu, ali i kratku kosu u zavisnosti od toga kako ste trenutno ošišani. Za svečane frizure se obično preporučuju visoke ili niske punđe. Ukoliko želite ležerniju punđu, natapirajte kosu tako da izgleda razbarušeno. Ovakva frizura je idealna za svaku priliku. Ipak najvažnije je da vaša kosa bude zdrava i negovana, pa je naša preporuka da isprobate novi Keneov preparat. Imamo novi revolucionarni proizvod koji se pojavio ove godine, to je Bone Fusion, koji se sastoji iz faze 1, faze 2 i faze 3 je za kućnu upotrebu. Bone Fusion je preparat koji se dodaje u boju i koji se radi kao tretman za oštećenu kosu, suvu kosu, to je nešto novo. To je tretman koji jača kosu, kosa je duplo jača, pet puta dugotrajnija nega i tretman koji je za sve tipove kose. Ovakvim frizurama sebe možete počastiti u Kene Exclusive studiju. Nova adresa nove godine je Požarevačka broj 5. Znači, svim klijentima želimo srećne i uspešne novogodišnje praznike i vidimo se na novoj adresi. Mi smo imali bukvalno sve, od jednog divnog orkestra sa violončelima koji je svirao, Nevena Božović je pevala prvi ples, Aca Lukas, Ana Kokić, zatim su gosti pevali, Mi Srbije naša koja ima tako divan, divan glas, nam je otpevala jednu lepu starosrpsku pesmu, Simonova mama, ma svi, to je bila opšta bitka za mikrofon. Ali imate neku vašu pesmu, je li bio pravi ples, uz koju pesmu? Jeste, uz pesmu Zoro, iz filma Zoro, je bila prvi ples i to je tako romantično. Ne znam ni ja, naš prvi ples, definitivno, naravno, kad vas patrijarh ženi, to je venča, to je stvarno velika stvar. Tako da, to rodbina naša cela, svi tu i naravno, mislim, znaš, ono, kad ti kaže žena koju ti sanjaš već dugo godina da budeš s njom, kad ti ona kaže da, to je to. Ja sam želela nekako da sve bude suptilno, elegantno, onako, nisam želela previše šarenilo, onako, meni se dopadalo da sve bude u nekim zlatnim tonovima. I tako je i bilo, sve je bilo onako bež, zlatno, sjajno, ali ne previše, tačno umereno to ukusom, elegancijom. Ukoliko je vaše venčanje zakazano za poslednje decembarske dane ili januar i zaista volite novogodišnji duh i atmosferu, možete iznenaditi svoje goste venčanicom od pravih grančica i ukrasa. Baš takvu haljinu dizajnirale su dve dame iz Velike Britanije. Ova haljina izgleda očaravajuće, ali je sasvim sigurno veoma neudobna, te ukoliko se odlučite za sličnu, biće dovoljno da je obučete samo za vreme sečenja torte. Također možete angažovati kreatora koji će vam sašiti venčanicu od zelenog materijala kako bi bila udobna sa šarenim detaljima baš u stilu okićene jelke. Da li je ovo samo zanimljiva ideja ili bi neke mlade zaista ovakvu venčanicu nosile na svom venčanju, pa makar i na kratko, procenite sami. Bilo je toliko vruće u crkvi i s obzirom na to da sam ja, venčanica je bila ogromna i napolje je bilo hladno. Ja sam onda obukla kratke čizmice koje se ne vide ispod venčanice da mogu lepo da koračam. I onda verovatno od sve te vreline i od svih ljudi koji su bili, od svih tih mirisa,
Ja sam se unesvestila u crkvi, ali to niko nije. Niko nije zabeležio kamerom, možda su svi paparazzi bili iste, da vrata su bila zatvorena. Ali eto, to je. Svi su napisali da je bilo zato što su burme nešto ispale kumu, međutim, ja sam se ovdje svjesna. Najlepše trenutke u vašem životu podelite sa nama, a mi ćemo ih učiniti još lepšim. Naš tim igra za vas. Stadion Event Centar, Zaplanska 32. Ekskluzivni salon venčanica City Brides u srcu Beograda. Uz naše ljubazno osoblje odaberite neki od modela čuvenih svetskih kuća: Rosa Clara, Demetrios Platinum, St. Patrick i mnoge druge. Osjećajte se kao princeza na vaš najlepši dan. Iznajmljivanje i prodaja venčanica i prateće opreme. Salon venčanica City Brides Beograd. Sve burme na jednom mestu. Zlatara Panić. Burme od žutog, belog i roze zlata, zlato i keramika. Prva srpska burma i kolekcija burmi od platine. Prvi i jedini outlet burmi u Srbiji. Zlatara Panić. Sve informacije na zlatarapanić.rs. Wedding Weekend u hotelu Hyatt od 3. do 5. februara. Najveći sajam venčanja u regionu. Više od 60 izlagača. Sve za mladence na jednom mestu sa sajamskim popustima. Wedding Weekend od 3. do 5. februara. Dobrodošli! Ako sa prvim decembarskim danima sebi postavljate pitanje kuda za novu godinu, mi imamo odgovor. Najbolji provod na dočeku 2017. očekuje vas uz Lexington Band u restoranu Stadion Hall. To je sala koja prima čak 1000 ljudi, što se i očekuje da će te večeri biti prisutno. Ono što mogu da kažem iz prve ruke jeste da prodaja karata ide odlično i da su one najskuplje skoro već rasprodate, tako da imam jedan savjet za sve zainteresovane, to je da požure. Također naglasila bih da ono što svi pitaju i za što se raspituju jeste cena dočeka. Ona se kreće od 70 do 100 evra u zavisnosti od mesta koje ljudi izaberu na kom mestu da sede. U cenu je uključena neograničena konzumacija hrane i pića, pića kako domaćeg, tako i stranog. Da je doček nove godine u pitanju, dolazak u Stadion Hall će biti organizovan nešto ranije nego što se generalno, što su generalno ljudi navikli da izlaze, a sve informacije dodatne u vezi vremena će moći da pronađu na sajtovima različitim gde se reklamira doček, kao i na Facebook i Instagram stranicama zvaničnim Stadion Hall i Stadion Hall. Bili smo jednom kod nje u stanu i naravno ja kao nisam gladan, neću da, znaš, da ne bi videla da sam ja divljak koji bi pojao sve živo. Ona je rekla, dobro, siguran, ona će kao da napravi sebi nešto na brzinu i to. I onda kad je počela da pravi, i to što je napravila, znači tačno, to je znači ko da mi je ušla bukvalno u glavu, u mozak i tačno napravila sve te stvari. Sad, ne mislim ja na hranu i to, nego jednostavno taj način kako ona sve to radi, kako, znači, eto, to je to negde gde, mislim, imamo mi dosta negde stvari koji se ne slažemo ili ne znam ni ja, ali to je više kako bi došli do toga. Ali na kraju nam je negde taj kraj je isti, tako da, ne znam, bolju osobu nisam mogao ni da sanjam. Mislim da je najvažnije poštovanje. Ukoliko vi imate poštovanja prema vašem partneru, ukoliko cenite njegovo vreme, ukoliko cenite sve što on kaže, ukoliko se konsultujete sa njim, ukoliko kada dođe do svađe pokušate da sa njim razgovarate normalno, kulturno, mislim da onda vaš odnos može da bude zreo i dobar. A ukoliko se izgubi poštovanje, to je onda kraj svake veze. To je kraj svega.
tako da poštujte se, volite se i tako. I ona dobije doručak u krevet svaki dan, bolesni, nismo bolesni, u svađi ili ne, uvek stalno. I za uzvrat, ja dobijem nešto najbolje. Svako jutro ona meni da taj osmeh i to je za mene dovoljno. Dragi gledalci, to bi bilo sve što se tiče ove epizode i naše misije u ovoj godini. Novo druženje vam zakazujemo u novoj 2017. A sve ono što ste propustili pogledajte na našem YouTube kanalu Venčanje od A do Da. Na samom kraju se naravno zahvaljujem Akademiji Šobota, Bojani Dereti za make-up i Tanji Šoboti za frizuru, kao i salonu Venčanica Dar i hotelu Holiday Inn Beograd. Doviđenja!